Samka. Da. E, dobro, Mio, nisam rekla šta sam imala. Mišljenje nisam promenila, sve isto. Da, morate da sednete jedno naspram drugog, Miona i Stanislav. Ja sedim, evo. Onda se zameni Stanislave sa... Da ne razvojaš ljubavni par, ali... Majo tamo... ne Majo, Miona... Ne zbog kadriranja, zato što je tako pravilo. Gledam se ovde sebe. Tako je pravilo, otkako znam da... Miljo, ne pričamo o Zoli sada. Ne pričamo o Zoli. Brate, ali gledam se... Daj, da odemo kod Mise u krilo. A kad smo sedeli skroz dole, a mogu i kod Miće da odemo ako treba? Hoćete da ispoštujete pravila ili nećete? Kako? Nećete da ispoštujete pravila? Ja jesam, evo, povukla sam se, ne mogu sve ja. Svakako bi dao malo od sebe. E, da nastavim, da. Što se tiče mog dečka... Evo ovde prlja, vidi prlažno. Ja sam već rekla, mogu da pričam. E, ništa, baš. Da imam najlepšeg, najzgodnijeg, najnormalnijeg, najkulturnijeg dečka. On je meni ulepšao, ajde da kažem, ovaj boravak, tako je ovaj period od kad smo zajedno. Funkcionišemo odlično. Već sam rekla što se tiče njegovih osobina, da smatram da je ispravan. Muškarac koji ima kodeks, ovakav još nije ušao u elitu i u zadrugu, to je moje mišljenje. Neko ko se drži svog stava, svojih reči, ne odstupa od istog. Ja to jako cenim. Sviđa mi se što ne vređa žene. To mi se jako sviđa što se ne petlja u moje, ajde da kažem, raspored sa drugim ženama. To je meni odlično. Jer to je pravi muškarac. Ja tako gledam te neke od stvari. Disciplinovan na svim poljima i kada, ajde da kažem, te neke stvari u pitanju. Što se tiče našeg odnosa... Odličan nam je odnos. Mislim da su mnogo ljudi... Da, jeste da smo, ajde da kažem, od 2. aprila zajedno, ali za ovo kratko vreme, naravno vreme pred nama pokazat će sve, ali smatram da jako lepo funkcionišemo, ne svađamo se. On u meni ne budi ono moje ludilo koji su budili drugi muškarci koji me nisu poštovali, koji su se ponašali kako su se ponašali. I mislim da se svaka osoba ponaša onako šta neko prouzrokuje u njoj. Prema tome, kada je neko prema meni dobar, kada me neko poštuje i ceni, e onda sam ja onako kakva jesam, dobra, mila i uopšte nemam potrebu da ne daje mi bilo kakav povod da ja mogu da sumnjam ili da mu ne verujem. Prema tome, mislim da mnogim učesnicima ovde naš odnos ne odgovara. Biću vrlo jasna. Smatram da su mnogi ljubomorni, žene pogotovo, ove koje se lože na njega, ali imaju pravo. On je moj dečko i ja u njega nijednog trenutka ne sumnjam. Tako da što se mene tiče mogu da gledaju, meni to ništa ne smeta. Mislim da su ljubomorni na naš zdrav odnos, da bi mnogi trebali da se ugledaju kako funkcioniše. Naravno, kažem da ne žurimo pre vremena, sve će to pokazati. Tako da što se mene tiče, o njemu imamo sve najlepše. Da kažem, ne bih puno da dužim, mislim, ne bih bila sa njim da mislim drugačije. Prema tome, ostavit će svog dečka, a mi ono šaljamo izolaciju. Veliki pozdrav za moju magnumku, volim te. Hvala, Majo. Stanislav, hoćeš možda...